Ministar rada Aleksandar Vulin je rekao da se novi zakon o radu donosi kako zbog zaposlenih, tako i nezaposlenih i da će taj zakon olakšati zapošljavanje, ali i otpuštanje radnika. Ministar rada je ukazao da je u Srbiji svaka treća diploma menadžerska, a da istovremeno svako treće radno mesto koje se otvori ne traži menadžera, nego neku drugu profesiju. Negde grešimo, ocenio je Vulin, navodeći da se obrazovanje u Srbiji mora prilagoditi potrebama tržišta. Vulin je rekao da Srbija priprema i izmene zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju, kojim će biti podignut prag za odlazak u penziju. To neće pomoći u zapošljavanju mladih, ali Srbija je primorana da to uradi jer ima 1,7 miliona penzionera. Ministar prosvete Srđan Verbić je na seminaru o zapošljavanju mladih rekao da su prošla vremena kada je uspešan završetak školovanja značio i dobijanje radnog mesta, jer danas to više niko ne može da garantuje. Verbić je istakao da obrazovni sistem u Srbiji mora da omogući učenicima razvoj onih znanja i veština koje će im omogućiti pronalazak posla. Ministar je rekao da je potrebno pribaviti statističke podatke o interesovanjima i željama učenika kao i o realnim potrebama tržišta. Šef sektora delegacije Evropske unije za evropske integracije Freik Janmat ocenio je da Evropska unija nema pravno obavezujuću regulativu o zapošljavanju mladih, ali je dodao da je to jedno od najvažnijih pitanja. Janmat je ukazao da se i zemlje Evropske unije suočavaju sa problemom nezaposlenosti mladih, ali je dodao da je u Srbiji zbog strukturnih problema u privredi taj problem još i veći. Njegov kolega iz Evropske komisije Tomas Bender je rekao da se od zemalja Evropske unije sa najvišom stopom nezaposlenih mladih suočavaju Grčka, Španija i Hrvatska, u kojima je nezaposlenost blizu ili iznad 50% među mladima. Bender je naveo da taj problem u mnogo manjoj meri postoji u Holandiji, Austriji i Nemačkoj, u kojima je nezaposlenost mladih oko 10%, ali i manje od toga.